žena, smisli nešto. A možda je Miro već sve rekao Tomi, ha? Ko znaš? Baš sam mislio da pogledamo malo ove račune iz 2022. Kad laži počnu pucati po šavovima. Ti si pametna žena, znaš se snaći u svakoj situaciji. Hajde, smisli nešto, kao što si već bezbroj puta znala. A možda je Miro već sve ispričao Tomi. Tko zna, ha? Sve je moguće. Tiho. Nemoj da nas netko čuje. Uglavnom, baš sam mislio da bacimo pogled na one stare račune, znaš one iz 2022. i 2023. godine. Nešto mi tu ne štima, malo su mi ti papiri sumnjivi, pogotovo oni koji se tiču obnove kuće na Žumberku. Neki troškovi mi jednostavno ne drže vodu. Ima tu nešto što mi nije jasno. Napravila sam točno ono što si mi rekla, bez pogovora. Sve sam izvršila kako si tražila. A sad, odjednom, glumiš da ti ništa ne odgovara samo zato što ti Miro, eto, nije nevjeran. Iskreno, više ne znam tko je tu lud, ja ili vi svi skupa. Nije da nisam zadovoljna, nije stvar u tome, nego jednostavno ti više ne vjerujem. Previše toga si prešutjela, previše si toga skrivala. I dosta mi je više te tvoje igre. Slušajte vi mene sad. Znate što? Uzmite sve. Uzmite sve što imam, ako vam je tako lakše, ako će vam to dati mir. Vanbračno dijete, ravnopravno nasljedstvo s Milom. Ma izvrsno. Sjajno. To vam je prava pravda, jeli? Ali znajte jedno, ne trebam vaše sažaljenje, ni tvoje ni ičije. I ne trebam tvoje prijateljstvo. Nikad ga zapravo ni nisam imala.